Meni je veoma drago kad možemo da otvorimo školu, bilo da je ona u selu ili u gradu, a posebno kad je u selu. Da vas podsjetim da ovo nije prva nova škola u selu. Sagradili smo pre izvesnog vremena novu školu u selu Stanišenje, pre malo dužeg vremena obnovili i sagradili novu školu u selu Petrovac, u selu Ponor, potpuno obnovili školu u Poljskoj Ržani. Ovo je, kao što vidite, potpuno obnovljena škola. Ovde je uloženo 100.000 eura i obnovljeno je sve, od fasade, stolarije koja je sada energetski efikasna, nove kotlarnice na pelet koje će služiti za automatsko grejanje, unutra je nameštaj potpuno nov, informatička oprema nova, dobili su deca interaktivne table, kompjutere, dakle ovo je možda sada jedna od najboljih škola u Pirotu. Ovdje ide 4 odeljenja, 2 učionice plus predškolska zgrada za vrtić. Ja se nadam da će ovdje deca ići i u vrtić i u školi i da će ih biti. Ako želimo da pričamo da ljudi ostanu na selu, moraju da imaju i škole i vrtiće i poštu i vodu i kanalizaciju. Ova škola nekad nije imala ni kanalizaciju, pre nekoliko godina smo u sklopu uvođenja kanalizacione mreže u višim delovima ovog sela uveli kanalizaciju u ovu školu. Potpuno su obnovljeni i toaleti, dakle mislim da je zaista lepo biti sad u ovoj školi. Uloženo je 100.000 eura, kao što sam rekao, ovo se finansira iz programa prekogranične saradnje zajedno sa partnerskom opštinom iz Montane i ja se nadam da ćemo mi imati dosta uspeha i na narednom projektu, odnosno konkursu koji nas očekuje već početkom sledećeg godina.